Ne, ajde, Mihajlo, ej, će pevamo divan dan. Ajde, nevojke, 3, 4, start. Duvaj, bravo Mihajlo, veliki aplauz. Ajde pevamo. Ej, Duvaj. Čekaj. Duvaj. Da nam slikaš neko. Duvaj, jako. Ajde, deco, pomažite mu. Ajde, Iko, Jelena, brzo. Svi, ajde, Novice kad ulu u dovu, to... Oni džaba, oni zavrnu sira, kako sam. Ajde, čekaj, ajde pevamo pesmu sad. Ajde, pevamo pesmu, ajde. Ajde, 3. Danas nam je divan dan, divan dan. Ajde, sad duvaj. Rođendan, živeo i srećan. I 10 puta želio, bravo. Duvaj, priđi bliže. Duvaj, ja te. Opljuži me jednu majku, moga koja će ovako. Svi, deco, ajde, svi. Evo slikaj sad.